Pa pusti ga, baba. Ne. Gleda, majka. A Luka ga gleda kao da je pao s Marsa. Šta je to, Sava, puzi? A? No. Šest i 50. Šta si našao to, Savo, jeli? Našao li ti? Ajde, pa nisam bio, bili su u bašti, Ja sam bio sa Lukom juče u bašti, da. O, stvarno. Pa bio sam do pola 3. Nisu baš u to vreme bile, da Mirjana posle otišla, ja ostala posle. Izašla sam posle i otišla u veliki spad. Otišla u onih kuće dole, na neku svabu. A sad ću ja da budem muzeja, pa ću na parku otišla. Gdje ćeš, Savo? Kuda? Ne, tamo će se